Pričaj mi malo o svom životu u švedskom All Stars gymu. Tamo si bio koliko, jedno godinu, dve dana, jel tako? Pa ono, s razmacima, sa rupama. I mnogo si napredovao tamo, bio si primljen sjajno. Tamo si zajedno sa hrvatskim borcem Ivanom Zidarom, Reza Madadi, Sander Gustafsson, ne znam, Jimmy Manuva, neću ih sve spominjati, stvarno hrpa boraca i sjajnih trenera. Da. Kako je bilo gore i kako si uopće došao gore? Pa prvo što se, ono, dobio sam poziv od jednog momka, Vice Stanišić, on mi je ono, rekao, hajde dođe u Švedsku da napravimo neku, onaj, da probamo nešto, onaj, da treniraš tu, ovako, onako, hajde. Ja sam prvo ono, bio skeptičan, kontam, šta ću ja sad ovdje, ono, ne znam čovjeka, ne znam, javio mi se odjednom. I hajde ja odem, ono, spakujem stvar, nemam šta izgubiti, ono, skontam, bolje mi otići, hajde makar se ustukam s Gustafsonom, ako ništa, ono, i odem ja dvije sedmice u All Stars i prvi dan ja sam došao, ono, vidim već ono napet atmosfera, ono, malo ono, kad si novi tamo, onda moraš malo proći kroz tu neku njihov torturu. Ma da, to. I tako ono bilo, ono, prvi dan kao neki su bili sparinzi, nešto, ono, ja sam se trudio da ono, budem što pristojniji, hajmo tako to reći, ono, ti kad dođeš sa strane, nešto, ti sad dođe, otkidaš glavu. Jasno. Ono. I sad ja sam došao tamo, samo vidim odjednom, oje, ljudi me udaraju, jebote, šta je ovo? I onda sam ja krenuo da se udaram, i onda je to nastalo, onda jedno, dvije sedmice je bilo makljaža, ono, totalno. I šta se desi, onaj, trebao sam imat borbu sa Arbim Mezhidovim, on je, onaj, znaš, borio se na FFC-u, Čečen, dobar borac, pravo, i trebao sam se boriti sa njim. I, onaj, zove me Vice i kaže on, ej, otkazuo sam ti borbu. Ono, šta se ba otkazuje, jesi normalan ti, ono, ću otkazujem borbu, ono. Bez pitanja. Da, bez pitanja, kontam, koja je ovo budala, šta sam ja sebi napravio sad. I on kaže, ej, boriš se sa Viktorom Halmijem za dva dana za FFC pojas. Čuj, s Viktorom Halmijem. Znam, gledao sam ga u Poreč kad je nokautirao na Truhana, ono, i ja sad kontam, jevo te, Viktor Halmij, jevo te. Dobar menadžer. Ja menadžer, uvalio me u glumu odmah, jevo te. I sad ja kontam, ma hajde, ma koga jebe, ono, šta ja znam, hajde mi probat, ono. I sad ono, šta sam ja, taj dan, ja jedem ono, bukvalno slatkiše neke, neko sranje, idi rođendan, taj danas bio moj žen. I ono, ja jedem sa njom nešto, ono, već sam imao 70 kila, kontam, hajde mogu se ja malo zezat. I dobijem taj poziv, ju, kontam, ja valja sad to otić. Ali eto, prihvatio sam, pa rekao, hajde sad kad sam prihvatio, sad idemo, nema šta. Prihvatio sam dva dana ranije i borim se, to je to. I onaj, dolazim ja tamo na borbu, sve super ovako onako i dolazi meni Hambi i kaže, eee, otkud ti Jarko, pa borim se, s kim se boriš, kaže, s Viktorom Halim. Aaaa, pa koliko ti imaš kila sad? I sad vidim ja ono, ja mršav, pa sad ja ono nabijam Jarko, imam jedno 76-7, a ja nemam 69, ono, mršav ko grana, ono. Da, ti si radio tad 66, jel tako? To je bio meč u 70 kila. Mada. Da, za ljude koji ne znaju. Mada. I onaj, šta ja znam, sad sam se ja ono, trudio sam se da napravim njemu sliku, ono malo da se i on prepadne, a gdje će se on prepast, ono, čovjek imao mečeva, bruku, šta ja znam. I sad ja kontam, boli me briga, idem u taj meč, ja ću ga razvaliti, to je meni u glavi. Ja ne pričam inače tako, ali ono što je meni u glavi, to je drugo, ja moram imat takav stav, inače jebi ga, onda dobijaš po njušci i to. I onaj, šta ja znam, tako, ono, dobio sam taj meč i na kraju pobjedio Viktora Halmija koji je ono, važio za jednog opasnog borca, dobio FFC pojas.